Koliko je zapravo teško ostvariti jednu svoju želju i postati preduzetnik? Prvo, ni malo nije teško ukoliko imaš cilj i želju za nečim. Znači, lepo je ostvariti to i koliko imaš volju, onda može i veoma lako da se ostvari i da se dođe do određenog cilja. Ja sam od malih nogu pre svega volela da se bavim masažom. Tako da obuke koje sam prošla, prošle su lagano i žene koje su mi pomogle u tome, bile su zaista fer i korektne i strpljive u svemu tome i rekli su mi da imam baš, sad samo sebe da pohvalim, baš dobru ruku za masažu. I pored sve te obuke za masažu što sam radila, bila sam i na obuci za negu lica, zatim za depilaciju, zatim za pedikir i manikir. Otvorila sam svoj salon, ali nažalost u vreme COVID-a, kada je bila i zabrana kretanja i sve, i baš u svoj toj celoj situaciji bilo veoma teško ostvariti. Najverovatnije bih nastavila sa radom i najverovatnije ne bih zatvorila svoj salon, ali situacija je bila takva da sam morala i s obzirom za tih godinu dana novac koji sam dobila sa biroa, sam samo upotrebila za doprinose, za knjigovođu, za knjigovodstvene usluge i za završni račun. Tamo se toliko i poklopilo i nešto malo dodala, ali da sam naravno imala u tih godinu dana svoje klijente, 100% ne bih uopšte zatvorila i najverovatnije bi i uzela neki lokal u gradu. Sve vi koje ste završile srednju školu ili koje niste ni završile srednju školu, a imate volju za tako nečim, ne mora to da bude salon za lepotu i masažu i negu lica, može da bude bilo šta. Imajte na umu da će HELP ili bilo koja druga organizacija vama izaći u susret i pomoći vam u opremu celog lokala. Znači, ne trebate uopšte da brinete za nameštaj, za aparate koje su vam potrebni ili bilo šta. Veoma je pristupačno i veoma je lepo da vidite i da osetite svu tu draži i svoj kvalitet u ostvarivanju svog cilja i da vidite da možete i da sve to previše lepo izgleda. Ja verujem da ćete vi ovo znanje koje imate i na osnovu onoga što ste prošli videli da nije ništa teško, ponovo u određenom momentu pokrenuti svoj salon Bože, i početi da radite. To je znanje koje je za ceo život. Da. I svakako ćete ga, pretpostavljam, i unovčiti i moći da se mnogo više proširite u tom smislu. Koliko je sa vama bilo ljudi na obuci? Jesu teške obuke? Šta je potrebno da se prijavite i da prođete obuku? Ništa, samo se obratite nevladinoj organizaciji. Konkursi non stop postoje tako za sve vrste zanimanja, ne samo za masažu, već za sve vrste zanimanja. I s obzirom da ste dugo u toj priči... Ali moram da nagovestim. Nevladina organizacija Ternipe. Da. Pošto ste dugo u toj priči, moram da vas pitam na osnovu vašeg iskustva. Koliko su... Pa recimo u odnosu na pre desetak godina, žene, Romkinje, sada snažnije, koliko se njihov položaj u društvu promenio i koliko su one same sebi pronašle zaposlenja i lakše nekako ostvaruju ono što žele? Koliko se promenilo? Znate šta, ipak jeste to na neki način moja bivša nevladina organizacija Ternipe, ali ja još uvijek smatram svojom i ja još uvijek smatram sebe deo tima nevladine organizacije, ali mogu vam reći da putem naših radionica da je svest svih žena mnogo, mnogo bolji i osnaženije su na odnosu od pre 10 i 15 godina, kako god. I devojčice su drugačije, idu do kraja u školu, čak se upisuju i fakulteti i više škole. I sve se nekako drugačije gleda nego pre.